Kuku, za malo u narod pođoh da smrdim na pastu za zube. Dobro jutro, ima nešto da ti ozbiljno... Nemoj da mi se obraćaš dok ne popijemo jutarnju kafu. Ovo ne može da čeka, moram nešto da ti priznam. Može, vjeruj mi. Ti si već popila 2 kafe od jutros. Zna se, prva kafa je da se časti čovjek što se uopšte probudio, a druga kafa je za gatanje. Piješ li ti kafu dok praviš kafu? Pa kako ja drugačije da funkcioniše? Ovo je pljačka ruku, izdajte mi sve vaše skupe stvari. Opa, vidjela sam ovdje gubitak, sad ne znam gubim li imovinu ili sina. Ovo vam je upozorenje, dajte sve skupo što imate. Promašio si, znači imovinu, ajde, nosi. Samo mi ne diraj aparat za espresso. Koliko je stepeni? 45 stepeni. Kako bi mi pasala jedna kafa? Života ti, da li ti se na ovo sunce stvarno kafa vrela pije? Ja jesam malo avetna, ali nisam toliko vrelu kafu sada pijem. Lovaca ima iced coffee. Imaš nekoliko ukusa, espresso, cappuccino i kafe latte. Em se razladiš, em te ožeže kafein. Jedino što mi smeta kod njih je malo teže se gata. Ne možeš gatati, ali možeš ovo da radiš njom, da se znaš kako ti zove simpatija. A, b, v, g, d, đ, ž, z, zelj. Nešto će sa zeljem da bude. Mama Sanja, toplim se. Ohladit će mi se kaf, zgrijat će mi se kafa.